Srećem, to je isto prijateljstvo koje je počelo, pa iz boksa, ali ja i on smo počeli mnogo drugačije nego što smo sad. On kad je došao prvi put kod nas u salu, ja sam bio, brate, odvratan prema njemu. I on to i dan danas priča, i ja to pričam. Ja sam terao momke koji su sparingovali u tom trenutku sa njim, terao sam ih da ga ugase, da ga iznesu napolje, da vidi da mi nismo. Boks nije nešto što može tek tako. Druže, moraš da se maltretiraš. I on je izdržao sve. I brate, izdržao je sve. Znate... Posle svega toga, vidi, ja ne znam da li bi to uradio. Siguran sam da ne bi. Posle svega toga dođe dečko i pruži mi ruku. Sve regularno. Pa ja ne mogu, brate, sad da budem mental, znači da nešto sa mnom nije u redu ako se on prema meni ponaša tako, a ja prema njemu kao neki džukat, razumeš? Onda ja, brate, s njima luđem u priču, pa onda premotam na ono, pomažem momcima sa kojima radim, onda ja njemu posle tog prvog, možda ili drugog, ne znam ja, počnem da mu pričam kako bi i šta bi mogao da on napređuje. I mi se tako sprijateljimo, ja sam ukrstio drugog sina, Bože zdravlja, planiramo još svašta nešto zajedno.